Ja nisam tako negativan da mislim da Srbi neće postojati. Mi smo preživjeli Hitler, mi smo preživjeli Kajzerovi, mi smo preživjeli Turaka, a mi ćemo preživjeti Vučića. Dobro, to je pitanje da li ćeš da se boriš ili da gledaš... Nemoj da praviš da ne postoji Srbija u 2 godine. Iako dolazi do atomska bomba, mi ćemo preživjeti kao Hirošima živi dalje, Japanci i Nagasaki živi dalje. Ali ne kao rob, nego kao neko ko se bori. Gledaj. Mi se borimo. Nećemo da budemo robovi. Kad ste vi govorili... Izvini, da. Sorry, but... Ovako. Mi treba da budemo više ozbiljni. Srbija će da postoji. U 2 godine, u 20 godina, u 200 godina. Pitanje je kakva vrsta Srbije biće. Ja bih volio da se vratim malo na pitanje migrante i tako dalje. A da ostavimo to... Zato što ja ne delim isti pogled na to. Ali gospodin Lučić nije uspeo da, mislim... Samo da kažem, gledaj. Nije stigao da odgovori na moje pitanje. Rekli ste da ćete kratko. Prvo, ovo kratko na migrante. Ja ne mislim da ni jedan migrant je voleo da dođe u Srbiju. Oni su žrtve. Izvini. Ja sam pričao 100 od njima. Ni jedan ne bi voleo da ostane ovde. Svi hoće u Švedskoj, Nemačkoj. Ja bi njima pomogao da ide. Ja bi dao avione, brodove, padobranci, bilo kako da ide tamo. Pitanje je kako su ušli u Srbiji. Zato što mi imamo granice i kako su ušli. A to je pitanje.